veče, dame i gospodo, dobrodošli u prostorije mesne zajednice. Želimo da vas obavestimo da će sad prihod od današnje tombole ići u druženje gluvonemihe Beethoven. Gde ćemo da sednemo, a? Čemo tamo? Ovo je tombola. Anđelka, polukružno, ajmo kuće. Čekaj, pa si čuo da se pomaže bolesnoj deci, ljubavi. Pa što moram da igram tombolu? Ne, ne, mi samo treba da kupimo taj tiket, razumeš, i onda sad prihod ide toj bolesnoj deci. Kapiram, to mi je sve jasno. Ali zašto moram da igram tombolu? Pa zato što, da ti kažem polako, što se nervozno da ti objasnim? Mislim, ja sam i slušala i čitala, prosto mi svi moramo da učestvujemo više u toj našoj maloj zajednici. Moramo da damo naš doprinos, u ovom slučaju konkretno, jednoj bolesnoj deci, razumeš? A pritom, evo, upoznat ćemo i naš komšiluk, to je super. Prva stvar, zabole me za komšiluk. Druga stvar, što bre fino ne uplatim toj deci lepo na račun pare, to stigne njima i kraj priče. Što moram ovde da stojim ili sedim i igram tombolu, ženo? Pa zato što mi se igra tombola! Pa kaži, Anđelka, kaži! Pa kaži, igra mi se tombola! Ajmo mi pričaš o bolesnoj deci i ne znam nija čemu. 53. 53, koncentruši se, ljubavi. Dobar dan. Izvinite, molim se, Leptiriću, što ne sednete, ima praznih stolova negde tamo, a ne ovde? Zašto ste vi seli za moj sto? Vaš sto? Otkud ovo vaš sto? Moj sto, moj. Je bezobrazne babe, majke. 71. Anđelka, ova tombola nije dobra za tvoje zdravlje. 18. Kako, izvini, nije dobra za zdravlje, ne razumem? A kad vidim ko ovde igra, nije im još mnogo ostalo. 49. Veoma, veoma duhovito. Uopšte se nisam zezo. Gospodje, ovo vam je možda poslednje izlačenje. Tu, daleko bilo. Bravo. To je igra tombolu, bre. Ali kad se Bog izvuče, tu nema povratka. Ej, ja molim vas. I nastavljamo dalje. Sledeći broj je 82. Imam! Dobre, bre, Anđelka. Moraju svi da znaju. 82 je broj sobe u koju si mi dolazila. 44. 82 je broj godina koju si imala kada si me obljubila. 74, nisam stigla. Kako vi postižete sve ovo, gospodine? Ja sve naučim na pamet. 72. Glupo ko loto, ali predak. Možda prestaneš da pričaš o loto? Dok je loto masovno glup, ovo je matoro glup. Da li možda prestaneš, molim te, da pričaš o loto? Ti nemaš prava da pričaš o loto. Što, izvini? Čekaj, 50. Jel vi znate da sam ja zbog njega izgubila 600.000 evra na lotu? Koliko daviš? Što da? Ja davim, pa ti mene daviš. 45. Izgubila si ti 600.000 evra. Pritom, ja sad mogu da se igram ili tako i ovako neću da dobijem. Svako zna da ne možeš da dobiješ tako za redom. A prošli put da ne bilo njega, ja bi dobila. Da? Eto vidiš, sad si dobila, idi naplati se, nemojiš da mi pričaš lotu. Gospodje, molim vas, dođite da proverimo tiket. Evo idite vi, poklanja. Što? Idite, idite, slavno. A što radiš dobro? Misliš da me naučiš na ovu bedu, umjesto 6000 eur, misliš da sam ja blesa? Pa še, Anđelka, ti si bolest. Patit ćeš ti, još dosta godina zbog. Ja ću da patim. Tako je. U redu, sada ćemo napraviti kratku pauzu, pa se ubrzo vraćamo. Okej! Sve okej, bre. Sladek. Straš. Prins Valijan, pisko celja. Bože me sačuvaj. Jesi pogledala frizuru? Izvinite. Da. A šta vam je to? To su moje Amajlije. Da, ovo sam dobila od jednog španskog plesača kada sam bila u Meksiku. A ovo, ovo mi je srećni kamen. To sam dobila od jednog vrača iz Venezuele.
Putovali mi bakice, da. Ja smijem da pogledam. Da, uvek nosim, uvek nosim sa sobom. Šta je ovo, zečkice? Pa to je moja proteza. Ne, ponekad je skinem. Malo me bole, bole desni. Hoćeš da probaš? Ha? Užas. Nisam pitnuo po tezi, kako je moram, sada već mi gleda. I podsjećam vas da je večerašnji Jack spot 5.008 dinara. Nastavljamo dalje, sljedeći broj je broj 3. Čekaj, niko nije dobio toliko dugo, a? Ne, ti bi volela da dobiješ, jel jedan? Volela. Imaš vaku? 19. Šta imaš hoćeš? Imaš vaku, čekaj, vrati mi ovo sad. 19. Moram da dobijem. 67. Dobre, Andrija. 67. Evo, traži sad ovdje, imam tu negdje sigurno. Šta je bilo? 20. Da li imamo dobitnika ovdje? Molim vas, priđite, gospodine. Priđite da vidimo. Molim vas, bez toga, samo da vidimo, da provjerimo tiket. Da. 62. A, gospođo, ne, ovo nije u redu, pa ova dva broja nisu izvučena, molim vas. Ne, cepajte listiće, molim vas, gospođo, ovo se ne radi, bit ćete sankcionisani, molim vas. Nisam i ništa... Ne, vratite se, ovo dva broja nisu izvučena. Hvala. Nastavljamo dalje. Sljedeći broj, broj 5. Pa ne, moraš da budeš genije, da bi skapirao kako se ovo igra. Znači, čim sam ga uhvatila da me vara sa bivšom devojkom, ja sam njega jednostavno ostavila. Jo, Maki, ti si moj idol. Ti si tako jedna pametna žena, znaš. Hvala ti, ali znaš šta, razmišljala sam jednom neveran. Uvijek neveran, je li tako? Pa da. Pa dobro, naravno, dobro. Da. Anđo, ali tebe Andrija nekad prevari u smislu toga da je bio sa nekom drugom ženom? No ne. Ne. No ne. Ti si baš srećnica. Da, da. Baš prava retkost. Danas prava retkost. Pa je, da, nema to. Anja! Šta radiš ti ovde? Pa jesi rekao ti daš sa ovdje jednu utakmicu? Znate se, caki, mahi, ajde. Ćao. Pa ne bre, Ogi, mora nešto ide kući i onda sam i ja došao, ali vidi, dobro je to. Dobro je to da sam otišao na utakmicu, propustio bih. Lezbijske orgije. Ali razočarat ćeš se, znaš, lezbijke ne spavaju s muškarcima. Nikada! Da se, za stvarno? Evo da sam danas umra, ne bih znao. Maki, uzmi ovaj, nalakiraj, slobno. A nemojte vi da mislite o meni, slobno, neću samo da vas gledam. Ajde, krenite. Krenite, Maki, caki. Izađi, Andrija. A nemoj, ajde, ja ću samo da vas snimam, molite. Izađi, ja vam izvezati. Molite, samo ću da vas snimam. Maki! Maki, možda poduvatiš caki, samo za uočiš da uzu ovako i da ovako stiskaš. A ti caki, ti ispod nje, samo dođi i sisaj palac. Znači napolje, mene zabavlja, ali dosadne. Misli, sad već stvarno prebazilaziš granicu neko. Izađi napolje. Pa samo malo. Izađi napolje kad ti kažem, izvini te. Ja ću da idem, čekaj samo da vam napravim, ja ću da idem, neću da budem tu. Šta radiš to? Samo za moju privatnu kolekciju, molim te, ako možeš samo... Ti uvatiš bradavicu malo i onda duvaj. Izađi bre napolje, iznesi telefon kad ti kažem već jedno. Dobro je bre, šta ti je bre ženo u redu? Izvinite, devojke, molim. Ništa. Samo da vam kažem, ovo što ste u pidžamama, to je bez veze. Treba skinete pidžame i ova mala treba da uzme u sisicu njenu lepo i da da caki, Maki, da poljubi caki u siku. Ali ne možemo. A što sudi? Pa ne možemo. A što? Pa ne znači. Andrej, molim te, kunem ti se ustaću i neće ti biti dobro. Izađi napolje! Ajde, čučate, mam. Čekaj, što ti seljanke? Izvinite. Znaš kakav je Andrej. A nije mi jasno na koje lezbijke on misli. Izvini, koje lezbijke? Stavi ovo među prste. Ajde, stavi da lakiramo nokte. Devojk je Ryan Gosling. Perfect. Može Clint Eastwood. Čekaj, nije malo matan. Malo bi mu se tresle ruke do duše. Ne, ljudi, Tom Hardy. Tom Hardy, ja se ne zezam, realno bi bilo malo simpatično. To pričate koji glumac liči na mene? Ne, ljubavi, nego pričamo ko bi volele da nam umjesto tebe donese ova vinc. Nemoj da zezam. Sad. Ajde, nemamo sitno, izađi. Ja sam Brad Pitt.
Meni svi govore da ličim na Brad Pitta. Ja stalno govorim ne, ne, ne. Nisi. U stvari, kad vidim vas tri, majke mi isti sam Brad Pitt. Acpevića. Nisi, nisi, nisi. Acpevića. Potavljam nešto. Veki, sad ćete onog filma Nepristojna ponuda? Kako da ne, obožavam taj film 100 puta više. Filmčina. Jo, a meni ome bude tako žao onog njenog muža. Mislim, on je tako jadan, ružan i mislim, siroma, mislim, baš je jadan. Žao mi je, prevari se, izvini, molim. Ja da sam Demi Moore i ja bih se krestila sa Robertom Redfordom, ne, za $1,000,000, pa ne bih trepnula. Za kakvi $1,000,000? Za 300.000 i rekla bih, dođi prijatelju kad možeš sprati. E, a ja bih da vam kažem, abi džabe. Opa, Maki, o? I šta bi mu još radila? Pa nam uzadu ti ja kažem što bih. Pa kaži, ja bih da mu nešto bih radila. Ja bih ga prvo, na primjer, vezala. Za jahtu. Ja bih ga skinula cijelog, ostavila mi samo leptir mačka. Da, e onda bih ga polila, na primjer, komplet tako čokoladom i onda bih ga olizala. A što čokolada, mislim, da mora čokolada da... Dobro, što je bila, Andrija? Čao ribe, ovdje Redford. Pa ne, slušaj nas ovdje ispred vrata, stvarno šta brobočete. I ovaj, znate šta biste vi radili da dođe Robert? Robert, onda bi on nešto rekao, ne znam, Anđe bi rekao, Robert, Eto, to biste vi radili. Pa ne bi tako bilo, znaš. Izvini, ne imaš pametnije posla, jel? Ja nemam pametnije posla. Imam ja posla, veruj mi, nego mislim, slučajno sam. Dobro. Vas da slušate. Ok. Bravo. Anđelka! Gdje su mi topusi? Prazna kutija ovdje. Kod nas su ti topusi, opusti se. Pa nije moguće, jebote, da ste popušile sve topuse, svi normalne, bre. Nismo popušile, smiri se. Stavili smo među prstiju da nam se ne zalepi lak. Šta ste stavile? Pa evo vidiš, ljubavi, opusti se. Si normalna, bre, ženo, znaš ti koliko košta to, bre? Vratit ćemo ti sve tvoje topuse pa ćeš moći da pušiš, lepo, šta ti je? Vratit ćete mi topuse, tu ste ih stavile, tu među tih vaših čapanjaka, tu ja posle treba da pušim. Nervila se oko svega, mnogo smeša. Sada njega moraju da farbaju, koliko ima godina? 60, pa ove lanjuse. Dobro, no šta, malo je? O, Bože, šta radiš to? Šta radiš to? Andrija, bre! Hoću, ja se družim. Debeli. Ej, ljudi, imam pidžamu, to je ulaznica za partij, ili tako? Nije. Slušaj, mogu nešto vas pitam, ali da mi iskreno kažete. I onda ideš, ajde. Tako je, šta vas muškarci najčešće pitaju kad je seks u pitanju? Da li se raspoložena za trojku? Tačno, svaki put, eto. Jedan jedini. Kako seljaci, kako su muškarci, stvarno golovno. Jest. Što ti kažeš? Jel to ti stvarno kažeš? Pa što lažeš sad ove žene? Folira se, ja? Oni meni, kao pogotovo, kako sam upisala seksologiju sad ponovo, kao ti kao jedan budući seksolog, ti to moraš da probaš, pa ti moraš da znaš. Da budiš dobro studentkinja. Nije tačno, to sam jednom pitao i ti si odbila i ja više nikad to nisam. Samo jednom si pitao, sigurno si samo jednom. Nije, ajde neće više, ljudi, ajde predstavite se. Ajde samo predstavite, pričate o seksu. Dobro, prestani ti da pričaš. Nije tačno, vi pričate o seksu. Lažeš. A recite mi ovako, jeste za četvorku? Izađi napolje, prestano više, mislim, nema svi izlazi napolje, ajde, peži tamo, ajde, tvoji jastuci nosi jastuke sa sobom, izađi. Ja vas volim. Ne govorite više. Moji roditelji su odlučili i moram da sudam za generala Tomanovića. Ali za Boga, vi ga ne volim. Znam, ali pitanje je čast moje porodice. Dakle, sve što imamo je ova noć. Noć koju nikada neću zaboraviti. Ja kvetam. Ovi agrani koji kao da nam govore. Ali želja je presnažna. Volim. Pa mu nešto u oko, bre. Strašno. Uliki čmičak, nešto. Aj, bre, ljudi, imate više ovo da gledate, bre, budalaštine, ovo, šta ovo, greh njenog vetra, njene majke i svastike. Ajde, meni nemate da se zezamo, mali. Ajde, prebacite to, ajde. Pritom, kad uhvati slovo, čoveč, ona toliko davi da... Pa, jela moja. Što? Pa, nemoj, kažem. Kad je ušla u keš. Ušla je u keš i sad je kao mnogo važna, mnogo je bitna. Videla sam ja, ona onako... E, si videla para, bre, oblađe, nosom, čoveče, ej, a dosadna je, maj...
Ja, mene ste našli folirati, jel? Kao spavate. Vidje ovu, zaspala sa čašom u ruci. Stavi crpenu. Škjokaro. Stavamo, ćao, ljubavi. Ajde, moja mala mora ujutro u školu spaviti. Dobro, znamo, znamo. Ćao. Ja sam dosadna i bogata. Ja sam čestna. Ne, pušta se oblati. Tišina, bre, spavaj! Ništa. Ja spavam sa vama. Nemo, ljubav, izađi nam. Ne, skidaj se. Prijatelju moj, ti ako mi sada ne pomogneš, ja ću da proglasim bankrot. E sad, Andrija, preteruješ malo, pa nije baš situacija... Šti luda, šti ko je to neman, bre, kako ona troši? Pa ti da sakupiš sve papire izveštaje svih javnih preduzeća u Srbiji, veruj mi da ne bi imali takvu finansijsku rupu koju ja imam. Poznam, ali shvati me da mi je malo neprijatno prvi put. Šta ima da ti bude neprijatno, bre, nemoj da mi zaznaš? Prvi put radim ovakvu situaciju, mislim, ipak žena tvoja... Šta pa, kakve veze ima što je žena? Ona za tebe nije moja ni devojka ni žena. Ona je, bre, za tebe crna udovica finansijska, razumeš? Ti moraš da udariš na nju brutalno u čelenku, prijatelju moj, inače ću ja, bre, da ostanem bez dinara. Evo je, slušaj, dolazi, slušaj ovako, nemoj da padaš na njen šarm, ona zna, ima one njene buljave zelene oči, možda te šarmira, i nemoj da gledaš u sise, ona se stalno prsi. Deki, ljubavice! Ćao, ljubavi moja! Tako sam. Ej, gde ste? Ovo je doktor. Što je dobro poznat? Pa, Darko Ćoravko. A, Darko Ćoravko! Finansijski doktor. Dobro, što se dešava, jeste nešto hapsi, što je bilo? Ne, ljubavi moja, on je došao da te izleči od prekomernog trošenja novca, Anđelka. Biće teško, biće ti bolno, ali manje ćemo da trošimo i bit ćemo znatno bogatiji posle ove seanse. Dođe vamo, mala mamu ti tvoji! Dođe vamo kad ti kažem, bre! Neću! Dođe vamo, bre! Anđelka, Anđelka, dolaziš, mora se, Anđelka! Anđelka, mi moramo da isteramo tog shopping... Shopping djavola iz tebe! Pođi ovde, pođi ovde, sve je to, pored mene. Ne, nije to ništa strašno, samo... Dođi ovamo, ti tvoju, dođi ovamo. Češ ti meni više bežati ovde? Pa, doktore, možemo da počnemo sa shopping egzorcizmom. Anđelka, da li si sačuvala sve račune kao što smo sad dogovorili? Izvini, za koga ti mene smatraš? Pa naravno da jesam. Darkić, izvidi. On je kriv Rejon Cicija i to je naš problem najveći, on je stipsa. I zbog njega smo izgubili 600.000 evra. Jesi rekao čovjek? Ne skreći sa teme. Donesi račune. Nema problema. Nema problema. Ovde me gledaj. Andro, ali stvarno preteruješ, pa baš se čini kao... Jedna divna i odgovorna osoba, Anđelka, mislim da će sve biti u redu, zaista. Ne znaš ti njom, prijatelju moj. Tarara, ram. Evo, izvolite. Hvala lepo, molim lepo. Doviđenja. Aj sad, majčin sine. Ja ne znam sa čime vi imate problem. Pa ja tačno znam sve šta je od ovog ovde, zaista. Evo, recimo, ovo su čizme, dva para. Ovo su, recimo, cipele, dobro za celu sezonu kad sam ono obnavljala, ljubavi, sećaš se. Ovo su sandale, eto, recimo, ovo mi... Ja, ovo vidi, ovo ima ona aerobik, to nisam iskoristila. Da bi to meni sad uvažili ako odem... Dobar, nema vese, okej. Ovo mi je, šta je ovo? Ovo je kazna za prekoračenje brzine. Nisam platila. Pa ti si kriv što nisam platila, pa on je kriv. Jer je tako sam me dera da skupljam i onda zaboravim što sam gde stavila. Evo nisam platila. Anđel, ne foliraj se. Ne foliraj se, bre, znam te. Slaži te račune i nemoj da mi praviš ovde probleme, bre. Dobro, znam, ali ne treba se nerviraš, ali tako? Darkić, pa treba svi da se svira. Že, ko je Darkić? Ne pipaj. Izvini. Ništa. Ja nešto razmišljam, sad kad je već ovakva situacija, mislim da bi Anđelka trebala malo da ovo sve sredi, da je damo vremena, da se konsoliduje s ovim računima. Tako, i onda sledeće godine se lijepo vidimo i onda rešimo. Eto, ja ću doći sledeće godine. Nećeš ti doći sledeće godine, došao si sad. I sada ćemo ovo da uradimo ili nikad. A ti pokupi ova računa i tamo isloži ih. Čekat ćemo te mi. Dobro, mislim, nema problema, ali ja vas prvo kažem da ima problem. A? Pipnu olovku, ne važi se. Baš me briga, pobedio sam.
Ćemo još jednu. Andrija, već smo 13 odigrali. Pa znam, ali više ova ne dolazi. Ajmo 14 odruži. Gdje je ova žena, bre? Ako odem tamo, kunem ti se da ući ću ovo. Kako ti supica? Pa, od svih sedam, ova je možda i najbolja. Mada onaj potaž nije i paradajz čorbica je bila, ali ova je isto. Slušaj jednu. E. Ajde, bre, mi kljucaš tu, bre, pio u kafu. Aha, izvini, evo, da. Evo ga. Hvala Bogu, Anđela, hvala Bogu. E, već. Da. A šta je ovo? Računi. Znam, ali prvo nigde ništa ne piše, Anđelka, drugo, ovo su računi, ali pored neki podsjetnici, kupi mleko, ziherno, mislim, ovako ne može, ja ovo prvi put vidim ovako. Ne može, pa ja sam sve lepo sortirala da vam bude lakše. Znači, tu imaš male, srednje i velike. Ne, Anđelka, prihodi idu u koverat gde lepo pišu prihodi, a rashodi staviš u drugi koverat gde pišu rashodi. I onda je to jasno. Ma znamo, to ti je neka metoda od pre 100 godina, ko ti to rekao? Mislim, sad postoje druge varijante, ja to radim na sledeći način. Znači, ja pravim lepo male račune, male papire račune u male koverte, srednje papire u srednje koverte, a velike papire u velike koverte. I onda ti je mnogo lakše se snađaš. Sortiraš po veličini, jel? Pa da. Vidi koliko je to pregledno sad. Tačno znaš gde ti je šta. Pa ti si ovo radila 7 sati. Šta? 16 puta sam igrao na ljutica čovječa, pojao sam 22 supe, uvatio me proliv, ne znam da ću moći, ustanemo stolo, sam ustanemo gađe. I ti si ovo sad donela male u male, srednje u srednje i velike u velike. Samo mi to objasni. I što radila smo vreme? Bože, sad čovječa sam radila 10 minuta. Šta je da bi s vama? Ne, ja sam se tušnula, pa sam malo dremnula, toliko mi je značilo. Stvarno čovek popodne, kad dremne pola sata, ti tako posle dobiješ neku snagu. Znači što sam ja ljubim sve uradila? Ja sam uključila 5 mašina ove sad nove kolekcije, razumeš ove nove stvari. Ove sad zimske, sve izvedi iz garderobera, sve sam lepo prebrisala, ti samo treba da spustiš ove kese dole, sada da to znamenje. Možda da odem na balkon sa basom, ne, skočim do balkona. Ajde ovako, Jela te puno pozdravila, rešit ćemo sve. Ajde, sve ću brzo. Ajde ovako sad, daj mi ovaj račun za školarinu. Okej, a koji ti je to? Anđelka, to je onaj papirić na kome piše koliko plaćaš časove na fakultetu. Jel ti mene zezaš? Jel on mene zeza sad? Pa da li ti misliš da sam ja retardirana, čoveč? Pa znam šta je račun za školarinu, nego pitan te kako izgleda, da li je mali papir, srednji ili veliki, da ti nađem lakše. Izvini, ovo ti je stručnik. Jer tebi je ovo stručnik, Andrija moj. Mislim, daj da ti pomoći. Ko je pio ove kafe? Da sam bilo neki gosti ovde, šta je? Ja, Anđelka, ja sam ih pio. Naravno ćeš da biš prolivan. Šta tražim, obješam? Nije Darkić od juče, znao sam, imam zaključak. Evo ovako, da bi došao do odgovora, morao sam malo, Andrija, da pregledam i račune tvoje firme. Dobro. I sad ovako, ušao sam u te rashode i prihode i sve se slaže, sve, osim jedne male cakice, izvesna cifra koja, Anđelka, nestaje kao neka magija. Čudno. Jel se baviš magijom možda? A? E, sad ću da vam objasnim. Vidi sad, gledaj ovdje. Prati ove cifre i ove cifre. E sad, ona varira od meseca do meseca, ali se uglavnom Andrija poklapa sa Anđelkinim rashodima. E, vidiš ti? Evo ti ga niz. Pogledaj. Vidi. Sve njeni rashodi i vidi ovo ovdje. E, ja sad ne bih rekao da živiš, Anđelka, na visokoj nozi, jer ti uopšte nemaš ni prihode. Ja samo hoću da kažem da ti je malo skup način života. A ja hoću tebi da kažem da samo malo gledaš svoje posla. A to su njegova posla. Šta da radim? Iskreno? Da. Otara si se ovih suvišnih troškova. Ne mogu, voli mi. Ljubavice moja mala, žetka, kako je te romantično doći.
Dođi, da ti ljubim. Okreni se tamo dok se ljubim sa čovekom, pošto me sad čuva. Ma, znaš šta ćemo mi? Pa se, ugovor o doživotnom izdržavanju. Misliš? Ma, a, pa to, vidi, Anđelka će da napravi taj ugovor o doživotnom izdržavanju. Izmislit ćemo da imaš neki medicinski problem. To kad si ti u pitanju nije teško, znači nek psihički ili tako nešto. I vidi onda, Andrija, ti i onako se brineš o njoj. Znači, plaćaš te troškove, to sve zato što ona sama ne može, to ti se sve odbija, i školarina, i to sve ti se... Možda mi zazaš, stvarno? Da, sve ti se odbija, sve odrešuš. To nisam znao. Pa ti, jer gledaj, ona je nesposobna i ti vodiš brigu o njoj. Izvini, i ti brineš molim, o njoj. Samo sekund, ko je nesposoban? I ko ovde vodi? On vodi brigu o meni. Pa da. Peste mi malo. Mislim, to ljudi nije u redu, da se ne lažemo. Sad nije važno, ali mislim, moramo da nađemo neki drugi termin za to. Mislim, to zvuči nekako glupo. Recimo, on je osoba koja preusmerava moj tok obrazovanja. Šta ja znam, tako nešto, na primjer. Ljudi, ovo stvarno, mislim, zvuči degradirajuće, vodi brigu o meni, mislim. Ne mogu to. Kako te preusmerim ja, veruj mi da ćeš ostati bez značajnih sredstava za školu, za prevoz, za šoping, za jelo, za piće, za bilo šta u životu, razumeš? Mislim, samo mi sad objasni. Što ti to meni nabiješ onosti? Ne, ne, nabijem te, samo ti navodim neke činjenice, mislim, da malo se resetuješ. Dobro, znam, onako strašno nervozno dok o tome pričaš. Vidi, ako tebi smeta sve ovo, mislim, nije problem. Nije problem, bre, ja ću tebi da vratim te pare. Vrati mi pare. Okej. Važi. Kako planiraš što da uradiš? Možda nekoj naturi. To dobija mi džabe. E, upravo si prestao. Šta da radim? Šta zivaš, brate? Pa nađi rešenje. Sediš mi ovdje u kući do pola noći. Mislim, ću li da daš čoveku da mi izbiješ pare iz džepa? Ajde. Otvorite kompjuter, ajde. Ajde, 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 lutko moja, ajmo. Okej, Darja, raspremila sam ti ja u dnevnoj sobi, imaš posteljinu, jastog, sve da valjiš. Koliko je sati, ja moram da krenem. Ne. Ubiće me žena, ubiće me žena. Ne može, ne moramo ovo da završimo, molim. Neka pusti čoveka, ne bi da ga žena ubije. Mogu li ja da ti skuvam još jednu kafu? Ma da dolaže, obzir, kakva kafa, kakvi ne ljuti se čoveče, supice, sve ga mi je preko glave, moram da idem. Nemoj čovek da utičemo na zdravlje, sve što ovde kod nas nam uskoči pritisak od tolke kafe i tako dalje. Za tvojih par hiljada, mislim. Pa ti se zabrinula. Pa dobro, što da ne mislim. Znam ja tebe. Aj, molim te, ostani, molim. Ne, Andro, molim te, urazumi se, ja moram da idem za... E, Dara, ja te potpuno razumem, Hoćeš da postavim ja tvoju ženu da je sve objasnim? Dobro, ne znam, ja ću ti ispratiti. Ma nema, ne. E, naravno, jasno vam je da ću ja ovo sutra morati sve da prijavim kod mene u inspekciju. To vam je jasno. Pa zbog ovih neprijavljenih anđeljnih troškova koji se vode na vašu firmu. Pa moram. Moram, verujte mi. Pa kako? Pa, doći će neki inspektor, ma, to će biti formalnost, malo, samo da pročešlja i to je to. I da, naravno, ovo što smo se dogovorili, moja dnevnica, 50 euriđa. Za tebe, cena 10 sati. Znači, to je... pa izračunajte sami. Sve jasno. Mnogo mi je drago, školski, mnogo mi je drago. Anđeo, rešili smo se ovo, samo malo povedi računa. Ajde, ajde. E, drago mi je bilo. Znači, kad god nešto treba, tu sam ja, a sutra ovaj inspektor, vidjet ćete, divan čovjek, divan. Ajde, prijatno. Petljaš, kad smo toliko lepo živjeli. Dobro, svaka škola se plaća. Sad makar znaš šta znači veća dara nego mera.